U Hag. Ja to tako politički tumačim, ovo već nema veze sa advokaturom, to politički tumačim. A u domenu je vaše struke i dotiče se analiza kojima se vi bavite, da li se Radovan Karadžić uopšte krio? To je dakle važno pitanje, ili je samo živeo normalno pod drugim, odnosno lažnim identitetom? Kako sagledavate sve ono što smo u minulih nedelju dana čuli i videli? Prvo jedna opaska da svi oni haški optuženici koji su se dobrovoljno, da kažemo, pod navodnicima predali, oni su otišli u Hag i nije bilo nikakvih nereda. Otišli ljudi iz pozdrave. Svi koji su hapšeni, uvek se napravilo talabamanje, tuče, paljenje Beora, počeši, ako se sećate, Šljivančanina i tako dalje, i tako dalje, da ne govorim dalje. Drugo, odgovor na vaše pitanje tražim u nekim svojim iskustvima iz službe. Recimo, jedan deo tih begunaca obično je bežao u inostranstvo. Tako ste imali, recimo, one čuvene pljačkaše u Voza, u Engleskoj, pa su 40 godina Bigs i ostali živeli negde u Brazilu. Imali ste, recimo, nacističke neke glavešine koji su živeli u Latinskoj Americi, imali svoje hacijende, znalo se za njih. Evo ovaj što je umro sad, ustaški zlikovac Dinko Šakić, on je imao u Paragvaju i u Argentini imao svoje hacijende i na njoj su se svi obučavali i tako dalje. Ali jednostavno, znači, oni se nisu krili. Vlasti su znale gde se oni nalaze, ali su imali jedan svoj moguće politički stav da njih dok neko ne pritisne, neće ih isporučivati. Šetnja Radovana Karadžića po Beogradu sa onom čubom na glavi, on me posetio, recimo, ne znam, na Sadama Huseina, isto brada, uzmite da je ovaj poslednji isto imao bradu. Naprosto sad Beogradom se kruži, da, s obzirom da su svi nekako misle da je brada maska glavna. Svako u srednjih godinama ko bi podsjećao na Ratka Mladića koji ima bradu je sumnjiv, pa se za njim okreću, a za Gorana Hadžića se opet govori, e, taj se obrio, kaže, i do glave. Prema tome to ovako kruže kao neke poštalice, ali jednostavno imate utisak da Radovan Karadžić se uopšte nije krio. On je jednostavno, nađite mi u Novom Sadu, velikom gradu ili Beogradu, tri takva čoveka likom kao on. Pa valjda se neko upitao ko je ovaj s ovom, bar sa tom nekom frizurom i tim. Na tome on je sam izazivao pažnju i vidite da on se kretao, nije se on kretao po pijacama, možda bi ga tamo pre otkrili, znate. On se kretao u nekim intelektualnim krugovima, veoma siguran, nosi cveće, nosi poklonje, poslužuje se i tako dalje, veoma siguran u sebe i ja ne mogu naprosto da verujem da neko od tih ljudi tu se nije upitao ko je on. A znate, sad ovo govorimo iz iskustva službe, ili tako? Kada počne pitanje ko je on, onda to dođe i do tajne policije. I tajna policija počne da dođe informacije. Bio je tamo i jedan koji se predstavlja i tako dalje. I ovo je ono, to su neki od elemenata na koje vam ukazujem na koji način je otkrila zvanična tajna policija, otkrila Radovana Karadžića. Prema tome, njegov način, mi ne možemo reći da on bio begunac, jer on, čovjek može da kaže, izvinite, svako može da promeni ime. Evo vi i ja sad odemo u opštinu, sutra može da promeni ime. Prema tome, on se nije krio. To on nije begunac, on je jednostavno čovjek koji je pokušao da izmeni svoj identitet. Ja tu imam i nekoliko veoma loših opaski na tu temu, znate. Izvolite, koje su to loše opaske? Vidite, on je iz Beograda, žive u Beogradu komotno, imao stan, kretao se, vozio kola, išao u pizzerije. Imam ono, njegova porodica, njegova žena, njegova deca, unuci, oni su svi patili tamo. Znate, to čovjek treba da bude kamenog srca, da gleda svako drugo večer, smo gledali na televiziji kako oni pripadnici KFOR-a ulaze, jel tako, u njihove kuće i maltretiraju Sonju ili Sašu ili već njegovu gospođu Ljiljanu i tako dalje. To trebalo imati. Drugo, koliko je još ljudi patilo zbog njega, pružajući mu tu logističku podršku. To je jedan od elemenata. Drugi element, Radovan Karadžić, kao ličnost koju 13 godina neko traži, on je morao da zna da će on mora otići u Hag. Nema diskusije. Ima samo ne otići u Hag ili otići u Hag. Ali ne otići podrazumeva da te više nema. Jednostavno, uzmite samo kolike su tu poruke. Radovane, predaj se. Radovane, ovo, ono, ubi se pre toga. Dakle, čitav jedan aparat ljudi je uključen i napravljeno je od njih. Od njih su napravljene sada, znači, smešne stvari. Neko ga poziva da se ubije, Radovane, nemoj da se predaš u Hagu, eto, to je doradio doktor Šešelj, a on se za to vreme nabada će vape na nekom
koktelu. Znate, to ovako, gledamo čisto policijski da to nije sasvim okej. Okay. Ja mislim da to nije okej okay, da to ovaj, jednostavno treba imati. Ljudi moraju da imaju obzira i prema drugima. To je isto i za generala Ratka Mladića. Znate, njegov sin, njegova supruga, maltretirani su, pozivani su. Uzmite župljajna žena, zove da se preda, on sedi u Nišu i peca ribu ili tako dalje. Na tome, to su ljudi koji veoma drže do sebe. I to vam je samo dokaz koliko je teško onda policiji, posebno tajnoj policiji, da dođe do takvih saznanja. Jednostavno ponavljam i mislim da je to najinteresantnije, da on se nije krio. On je, kogod je hteo, mogao je Radovana Karića da otkrije za 2 sata da je hteo onu spodobu sa onom, da tako kažem, frizurom i tako dalje, samo da pita ko je broj. To se kod našem narodu tako kaže, ja govorim srpskim jezikom, pa da kažem ko je ovaj, pa bi se vrlo verovatno došlo do toga da se vidi da nije. Međutim, sada vidite, pojedini krugovi i dalje ne popuštaju, pod njega prave i legendu. Te on je bio u Beču, te on je bio, ne znam, malte ne ovamo namo, pisao magistarske radove i tako dalje. Ne, on je živo jedan svoj život, bilo ga baš briga za sve druge kojima nanosi patnju, ali ono što je najgore, da ne filozofiram, ali naneo je patnju i našoj zemlji. Dobro kaže gospodin Jeremić, nije primjer za upoređenje, ali ovaj dečko što je udario tamo onog američkog studenta, što Amerikanci pritiskaju, jeste dečko to uradio, ali sada zemlja pati zbog toga i mi moramo da ga štitimo. Radovana Karić, on je državljanin Republike Srpske, mi ne moramo da ga štitimo. Imam utisak da je sve to bilo jedna jako dobra organizacija. Da mi dozvolite još jednu par rečenica. Sam njegov dokument ili dokumenta koja se našla kod njega, takva dokumenta ne može da izda falsifikator. To su dokumenta iza koje stoji služba. Govorite o ličnoj karti. Ja govorim o ličnoj karti. Koja je izdata u Rumi. Čujem da je vozio i neku Ladu ili nešto. Prema tome, on je morao da ima i vozačku dozvolu. I ostala dokumenta morao da se koristi kreditnom karticom ili tako dalje. Prema tome, iza toga je morala da stoji služba. Ali da našoj javnosti bude potpuno jasno koja je to služba. Da ne bi bilo da iza toga stoji služba, direktor službe i ceo aparat. Ne. U našu službu, u naše policijske organe na najnižem nivou, posle rata u Bosni se uvukao jedan veliki broj ljudi sa tog područja. To su ljudi koji su bili i na ratištu sa tog područja i kojima je Radovan Karadžić ikona. Meni nije, recimo, ikona. Ali njima je ikona i jednostavno taj izdvojeni deo službe za koje vi i ne znate, direktor, ministar policije Dačić, pa on nema pojma komu radi, recimo, u stanici policije Rume, niti ga to zanima. Direktor BIA možda zna kom je operativac u Mitrovici, ali i to nije njegov problem. Njemu je važno da dobije informacije. Prema tome, to su ti neki izdvojeni segmenti službe koji su napravili takva dokumenta. Da li ste vi svojevremeno mogli da organizujete da se nekome izda lažna lična karta? Jeste, ja sam se bavio tim poslom, obaveštajnim radom i ja sam to u svojoj knjizi objavio. Mi smo slali u inostranstvo određene ljude da prate posebno ustaške ili šiptarske teroriste i jednom prilikom sam napravio jedan gaf, mislim da je bio veliki gaf, jer je jedan čovjek trebao da nam uradi jedan posao, mislim da je u Beču, evo sad je to konkretan slučaj, čovjek je umro pa mogu o njemu da pričam. Dakle, ja sam njemu pripremio i izdao legalnu putnu ispravu, dakle pasoš. I kad radite pasoš, obično gledate da to budu laka imena. Dabić, 5 slova da zapamti. Kad u snu da ga probude kosi da kaže Dabić. Dakle, uzimate laka imena i uzimate nešto što ne može da se poveže s njim. Ali sam ja napravio gaf da sam dao čovjeku pasoš deteta od 5 godina, kome su roditelji izvadili jer su išli u Grčku. I taj padne u Austriju, hapse ga bečka policija i mimo sada uobičajene procedure preko Interpola, znači pa bi došlo do mene da je to poslato, nego su oni direktno u Beogradski SUP poslali, o tome postoje tragovi što pričam, i oni tamo pitaju ko je osoba, jel mi imamo, a sumnjamo da je on. Ovo je, kaže, to je dete, kaže, od 5 godina, nemoguće, gospodo. Tako da je bilo veoma smešna situacija i na kraju su i oni digli, austrijska policija digla ruke i rekla, ne može s ovim Srbima to se, ne može ga da se razjasne. Evo tako vam je i sa Radovanom Karadžićem, pretpostavka je da nije Dabić jedino ime i jedina putna isprava koju je on koristio, nego da je imao različite. Sada se pokušava, znate, razne te strukture da predstave da je to bio mali stančić, laptopčić i tako dalje. Molim vas, to su priče za malu decu. Ovakav kalibar čoveka koji je prepoznatljiv, koji je jak i suviše, on je morao da ima čitav jedan logistički aparat i dobro bi bilo
ali našoj javnosti to ne sme se saopšti, upravo jer imamo još dva optuženika, ali dobro će biti da jedan dan neko sedne i da objasni na koji način i kako su živeli oni, jer 13 godina, znate, živeti u ilegali, 13 godina živeti u ilegali, to je nešto što je svetski standard i za to mu treba odati priznanje.